Dragi naši, sa nama Mira Burkić. Kako ste, Miro? Hvala na pitanju, dobro. Prvo učešće ovdje na festivalu? Drugi put. Drugi put? Da. Zaboravio Ljutalicu 2023. sam bila prvi put. Meni oprostite, mi se nismo sretali, verovatno nisam bila tu. Bio je moj kolega, verovatno. Gde mi recite, predstavljate se sa pesmom? Da, predstavljam se sa novom pesmom Znala bih noćas da te ljubim. Mile Stanović pisao je i tekst, i aranžman, muziku i sve njegovo. U njegovom studiju u Austriji, Jaguar. Znači čovjek je odradio i muziku i tekst i aranžman. I muziku, da. Ja. Znači vi ste iz Austrije nam došli? Iz Austrije nam došli. I kako nam je u Austriji? Super. Super. A je li tamo veselo kao i ovdje kod nas? Jeste. Jeste, ko što kažu i naši ljudi tamo dosta ima, kad se sretnu, muzika se zapeva. Da. Tako. Gde mi recite, kakvi su vaši utisci malo o našem festivalu? Super. Ja sam oduševljena i prvi put kad sam bila, isto sam bila oduševljena. Za mene je to nešto novo. Novo. Dosta pesme, muzike, druženja. Da, jako mnogo. Neka nova prijateljstva se sklapaju. Da. Neke ljude koje poznajemo, a nismo dugo vidjeli, opet sretnemo ovdje. Baš tako. I onda što bi se reklo, muzika, pesma, osmeh, sve nas leči. Da. Gde mi recite, ja volim ovako često da pitam ove naše učesnike, malo sam ja ovako pokvarena pa pred kamerama, je li bitna ta nagrada ili ovo druženje ovdje koje imamo? Druženje. Mnogo znači to druženje. Važno je učestvovati, sad nebitno je koji ćeš biti. Ko što kažu, prijateljstva... Sve su pesme jako lepe na svoj način i tako da važno je učestvovati. To da, a ako dođe neka nagrada, dobrodošla. Dobrodošla, ja, super. Ali sva ova energija i ova prijateljstva koja nosimo odavde, ja mislim da nam je to najveća nagrada. Najveća nagrada, tako je. Hvala vam puno za ovaj razgovor i ako Bog da vidimo se neke druge prilike, pa čak možda i u Austriji. Pa vidjet ćemo se možda i u oktobru, nisam tačno sigurna, sa jednim tekstom od Radenka Juroševića, pa vidjet ćemo o tom potom. Daće Bog. Daće Bog, da. Hvala vam puno još jednom. Nema na čemu, hvala vam.